Pevačica Snežana Đurišić još jednom je pokazala da je velika dama i da za razliku od mnogih kolega nema ni gram sujete i kompleksa. Priznala nam je da nema problema sa tim gde će zapevati, već joj je najvažnije kome peva. Mislim da gde god dođu ljudi koji me vole, doći ću. Bilo gde daje, doći ću. Tako da nije se dešavalo naravno da me zovu na neka mesta koja su sad ne znam kako, ali u principu uvek sam se odazivala kada sam slobodna, jer radim, od toga živim i uvek mi je pre svega zadovoljstvo, a onda i potreba. Đurišićka je najavila dva solistička koncerta na jesen u MTS dvorani. 14. oktobra, vi mlađi to tako zovete, ja sam nekako navikla to da kažem dom sindikata, da negde sam tu. Prvi moj veliki nastup sa 11 godina je bio u toj dvorani. I nekako kad god dođem na neko dešavanje, na neko pevanje u tu dvoranu, vrati mi se ovaj vreme kada sam bila curica i kasnije uopšte ta karijera kako išla, uvek je bilo sve vezano dok se Sava centar nije izgradio. I negde mi je baš drago što će to biti ta dva dana tu. Ukoliko bude interesovanje veće, produžit ćemo. Sneža se prisetila prve posete Beogradu i nastupa u tadašnjem Domu omladine. Dovezli su me roditelji iz Kraljeva. Menjala sam Lepu Lukić na festivalu festivala. To je takmičenje 12 pesama koje su na Radio Beogradu mesečni hitovi bili. Onda bude na godišnjem nivou, pa kompozitor dobije zlatni mikrofon. Kompozitor čija pesma pobedi. A glasanje je bilo, ono tamo ispred su bile kutije, ime pevača i onda ljudi ubacuju ulaznice. I sećam se da sam samo jedva čekala da izađem pred toliko mnogo ljudi da vidim kako to izgleda. Nisam naravno imala tremu, deca nemaju tremu. Snežana je dala komentar za pevačicu Sanju Vučić kao primerenu zamenu Marije Šerifović u žiriju popularnog muzičkog takmičenja. Sanja Vučić je bila fantastična. Ona je onako neposredna, otvorena, vrlo muzikalna, vrlo zna i sjajna pevačica i zaista je bila pravo onako i iznenađenje i osveženje.